U Dojkincima na tradicionalnoj manifestaciji Dani netaknute prirode 30-ak učesnika predstavilo je bogatu trpezu staroplaninskih jela. Eto, imamo svašta. Prvi akcenat nam je krompir koji ovde najbolje uspeva. Samo smo ga ispekli sa dobrim sirom ovčim i imamo tako nekih zanimljivih kolačića, banica, čorbice, svašta nešto da se proba što je iz ovog kraja. Koliko vrste krompira proizvodite i zbog čega? Pa proizvodimo neki od skoro, bar koliko ja znam, ljubičas. On je mnogo dobar kad se ispeče ceo u rerni sa lepim sirom. I imamo beo krompir, on je dosta koristi se za pečenje u rerni ili tako, pomfrit i slično, i crven krompir. Bavim se oko zadnjih 6-7 godina aktualnom proizvodnjom krompira i iz godine u godinu povećavamo površine zasađene pod krompirom, jer ne možemo da podmirimo potrebe za dobrim krompirom. Svako želi da dođe, da poseti nas i da uzne krompir i šagarepe i sve šta se rodi ovde od Staru planinu, sve je dobro. To je neprskano, niti nešta je praškovano, ništa, to je samo od prirodu, od zemlju i od đubrivo stajsko, ništa više. Iz godine u godinu sve veće interesovanje posetilaca iz susednih sela, gradova širom Srbije, ali i iz drugih zemalja. Ja dolazim ove godine prvi put i da vam kažem, ja sam zadovoljan. Mislim da svake godine treba da se dešavaju ovakve stvari, jer tako selo živi i oživljava se. Tako bi trebali i druge mjesne zajednice iz drugih sela da organizuju. Recite mi, da li ste probali nešto od staroplaninskih specijaliteta? A jesmo svega, eto tu sad sam liker sam probala od orasi, ali je za dušu, to lek za dušu, kažu da je. Dolazim iz Zandam, to bliza Amsterdam, ali već 49 godine dolazim ja tu, od 70. godine. I meni se mnogo sviđa ovde. Ja bih stanao u Srbiji. Predsednik mesne zajednice Dojkinci Ivica Veljković ističe da su Dani netaknute prirode prerasli u tradiciju ovog kraja. Cilj inače manifestacije je sve planinski sabor za sada u selu Dojkinci. Nadam se da će ovako i sva ostala sela da krenu nekim svojim tokom, da imaju svoje manifestacije, gde ćemo celu Staru planinu da podignemo na jednu visok nivo i da je stavimo na turističku mapu Srbije. Rekonstrukcijom nekadašnje karaule, današnjeg sportsko-rekreativnog centra Dojkinci, ovo selo postepeno postaje okosnica razvoja turizma, a smešteni kapaciteti u selu nisu dovoljni. Planinarski dom u Dojkincima, odnosno sportsko-rekreativni centar sa svojih 60-ak ležajeva, zaista je prava inicijalna kapisla kada se radi o razvoju turizma u ovom delu Stare planine. Jedan od novih modernih faktora u turizmu jeste okretanje ka zdravoj hrani. To je ono što se još više traži danas i zaista svako ko dođe od putnika tu se traži domaći sir, kačkavalj, nešto autohtono odavde kao što je pirotsko jagnje. Naravno, tu su i nezaobilazni drugi darovi prirode kao što su borovnice, brusnice, pečurke, lekovito bilje. I ove godine manifestacija je organizovana uz podršku lokalne samouprave. A mi na svaki način pomažemo i imamo stvarno zadovoljstvo da je ovo treća manifestacija ovde u ovom selu, da je sve bolje i bolja organizacija, da sve više i više ljudi dolazi ovde na ovu manifestaciju i ja očekujem da ova manifestacija preraste u nešto malo više od ovoga što je sada i da bude primer za ovo delo Stare planine. Ovogodišnje prvo mesto za najbolju posnu čorbu osvojila je Mira Vasić. Najbolju banicu napravila je Srbijanka Đigov, dok su nagradu za najlepše štandove dobili Kamenović i Ganini. U dojkinačkom duhu manifestacija je obeležena seoskim kolom, nadvlačenjem konopca, a prvi put u okviru manifestacije održan je koncert pirotskih bendova u večernjim satima.